Dobar dan, sa vama je srpski youtuber. Danas ćemo igrati Minecraft. Krećemo. Napravit ćemo novi world. Zovemo se... Srpski youtuber NS. Srpski. Malim slavimo YouTube. Ma bolim lupa. NS. Srbija, ovo ostaje tu. Dobro, to je često, no često. Ne, jok. Što? Kućano. Nemam pojma. Smaki nisam. Ova epizoda će nam trajati negdje oko 15 minuta. Molim. A? Šta reče? Što da ne? Ma kako Ajde, ide brate. 15 minuta? Ne stavlja se komada dugo videa. A danas već jednom. Dobro, snimat ćemo redovno, ko što snimamo. Samo što snimamo sa Kad si zvukom. zadnji put snimao? A? Kad si zadnji put snimao? I krenuli smo, stvari još nismo. Sam meni čita Minecraft. Lagovi. Ja, dok sam ne učitao. Prvo što ćemo uzeti je normalno drvo. Nastavljena... Breza! Birkwood. Ne znam koliko će nam trebati za kuću i sve što nam ostalo treba. Tako da... idemo! Da, šta drugo da kažem, u ostalim epizodama možda će ovo biti, šta će sve biti na našem kanalu, ne znam, imamo već par videa koje nisam ja naravno snimao, moj brat je. Tako je, to sam ja snimao. Tako da ako možete subscribe-ati, lajkovati ili komentarisati šta da igramo, bilo šta, to bi nam stvarno trebalo. Pošto, ne bi da kažem da je Minecraft dosadan, ali inače, samo to snimamo. I ono što ti snimali za Flappy. I Flappy Bird. Koje naravno možda Bird. neću više snimati. Pošto je dosadilo malo. Malo? Snimat ću još 2-3 epizode. Da, stvarno. Izvinjavam se zbog ovoga, stigla je par. Lago je. Pauza. Ovo će me ići. I mi se izvinjamo zbog kratke pauze, morali smo sredimo lagove, još uvijek laga. Ne znam, nema li pomoć ili ima. Tako da nastavljam snimanjem jako dosta. Valjda neću sledećim epizodama baš biti toliko. Pošto prije smo snimali bandikama, a sad smo krenuli sa Camtasiom, Studio 8. Ja bih vam preporučio, ali meni dobro. Nije teško, po meni uopšte nije teško da korištenje, ali mogu snimiti video kako koristiti to. Nije uopšte teško. Ja sam mislio, ali taj brat mi je pokazao, nije uopšte teško. Da. Pa mi ćemo u Minecraftu najviše snimati preko lana s drugovima, a ovih par epizoda sam samo mislio sam da snimam u svom worldu. Ne znam zašto, ali eto. Biće tu na serverima normalno, bit će na Islandu i svašta nešto. Snimit ćemo 8 minuta, dosta to, za prvi epizod. Nije prva. Jes, prvo sam Minecraft Camtasia. prežavljanje, i Minecraft prežavljanje, prva epizoda, da. Nije Minecraft preživljavanje prva. Ali, počeli smo iz početka ponovno, tako jeste. Da. Evo smo Jeste. napravili novi svet. Onda smo World. izbrisali. World. Kaže se world. Ne, world. Nauči se. Ajde se. Seči. Seči to. Moj. Ti. Evo ovako, dođem kuću. O, vidi crafting table. To sam ja sad napravio. Znam bre. Ti nisi normalan. Ajde, čuti bre tu.
Snimat ćemo malo još. Ali imamo i vodu, možemo i da pacimo. Ma vidiš da lagam, moram sve tragove. Čak ćemo i paciti možda. A ću ti raskužiti. Nije možda, Šećerna. nego jeste. Šećerna trska. Sugar canes. Posadio na ovo bre. Šta je to? Aha. Učinimo si iz ovog ugla da je belo drvo. Pa, evo to bilo dobro. A ne to bre. Uzmi to, treba će nam da stavimo kao svatli. Jao, nije noć verstica, majke ti. Nisi sam kućno vodi. A nemoj kuću vodi, treba će ti onda utrošit ćeš trodupo. A vidi ovo koliko imam. Imam dosta. A i u šumi sam. Ajde na vodi neko strelce da napravimo nekako. Ne znam. Molim to. I molim vas, šerate moj klip, normalno neću reklamirati, da. I ako možete subscribe. Nije ovo nešto video mnogo poseban, ali molim vas. Eto, to samo tražimo. Šta si ovdje nešto počeo? Aha, skonto sam. Čudno. Da. Je, Izvinjavam se zbog lagova. mnogo veliki. A gledaj ko riba na početku, ko riba na suvom. Nisam normalno. A ko Riba na ne, suvom. ko ono za brisanje prozora na zgradi, tako izgleda nekako. A kako si ti drogama, majke? Nisam ja droga. Moj jok. A da. Holy shit. Ne psuj mene. Nije ovo tvoj kanal pa da psuješ. A da. Dobra, i neću psujem. Neću da psujem. Tu mogu samo ja da psujem. 8 minuta ću snimati za što. Mnogo laga. Imam napraviti intro. Šta? A, slobodno priča, ja mogu i seći. Meni se nastavlja tako dugo klip, brate. Da, ali viš da lago i ja zbog toga hoću. A, ajde pravi to. A može da se seče? Šta? Tu. Normalno. Opla, evo pravimo kuću na vodi. Stvarno? Ne može. Ne može. Ne može. Zezaš? Ne znam. Video ko video. Ajde, znam da zezaš. Joj, da, moram svinuti ako neko ne znam, najveći klip na svetu. A, voda. Kako? Najveći klip na svijetu? Da, Kako to? a pokazat ću ti. U stvari Mislim, neće, snimat ću nemoj kazati. govoriti. Snimit ćemo mi to da ne bude sad, brate, neće biti ih fora ako kažemo. Pa onda ne čobi klip. Pa. I to bi bilo to za ovu epizodu, vratimo se nakon 25 sekundi. Poz!